želimo nekim našim idejama koje imamo da se kvalifikujemo u gradu, da jednostavno osvojimo neko mesto koje će u nekoj budućnosti da donese tu situaciju da možemo da delujemo na mnoge stvari koje u ovom gradu ne idu baš kako treba. Da ne počnemo od toga koliko ljudi je nezaposleno i da imamo dve industrijske zone, jug i sever, koje su poslednjih nekoliko godina, da tako kažem, zamrle. Naravno da ova konferencija za medije ima jedno centralno mesto, to su izbori 16.3. koje jednostavno trasiraju sledeći put u budućnost u vezi toga kuda će naša zemlja da ide. Zbog toga je jako bitno da svi izađemo na izbore, da pronađemo jedan razlog od 100 razloga protiv, jer samo na taj način da izađemo na izbore, da glasamo za jednu politiku, za jednu budućnost koja će da donese rešenje za mnoge probleme u ovom trenutku koje imamo. Naša koalicija SNS, SDP, SPO, Nova Srbija i socijalisti Vulin jednostavno ima dovoljno potencijala i ljudi da sve one probleme koji u ovom trenutku tište našu zemlju iznese u budućem periodu i da ova zemlja na neki način krene tim jednim mirnijim tokom da ostavimo neku prošlost iza sebe. Apelujem ovim putem i najviše pozivam mlade koji u Zrenjaninu su se dosta pasivizirali, koji pronalaze jako mnogo razloga da budu na fejsu i da budu na internetu, a jako malo pronalaze neke razloge da se bore za sebe, jer ako se ne budu borili u svom životu za sebe i za neke svoje ideje, to im niko neće doneti. Nijedna politička stranka, nijedna politička partija. I još jednom samo da ponovim, da zamolim sve naše građane da 16. izađu na izbore, da glasaju za našu koaliciju, jer sigurno će za vrlo kratak vremenski period rezultati doći.